Uparivanje hrane i vino je posebna nauka, to uopšte nije tako jednostavno kako mi laici zamišljamo. Mi ćemo danas zato da uparimo vino Pusula Lestoir i jedno zanimljivo jelo. Da, u pitanju su crni bukatini sa lososom. Odlučili smo to da uparimo sa vinom Lestoir koje je simbolično nazvano ušće, budući da se radi o kupaži dve sorte, Sauvignon Blanc i Semillon, gde je Sauvignon sorta koja ovom vinu daje aromatski kompleks, a Lestoir sorta koja mu daje jednu lepu uljastu strukturu. Ušće dve sorte koje u stvari prave jednu savršenu kombinaciju. Jeste, u pitanju je klasični beli Bordeaux blend. Semillon je sorta iz francuske regije Bordeaux. Inače, poznata po tome da svakom vinu kome se doda makar i malo Semillona, dobija se jedna lepa struktura, bez obzira da li se radi o 2 ili 20%. I ove sorte se nalaze u tvojim vinogradima u selu Miličinica, je li tako? Jeste, i Sauvignon Blanc i Semillon se nalaze u Miličinici na brdu Pusula. Odlučili smo da posadimo to davne 2006. godine, upravo zbog ove kupaže. I kada je prva kupaža izašla na tržište? Prva kupaža je izašla na tržište 2013. godine, probno 1000 boca. A ovo što danas pijemo? Ovo je berba 2016. Jedno lagano vino, 12% alkohola, ali sa mnogo lepim živim kiselinama koje odmaraju, osvežavaju i odlično se uklapaju uz ovo jelo ispred nas. Aleksandre, s obzirom da ste vi zaslužni za ovo jelo, šta vi možete da kažete o uparivanju sa Lestoirom vinarije Pusula? Ovako, s obzirom da je ovo vino kremastije, da je onako punije, zato ga je naravno kolega i dekantirao, mi smo poslužili jednu finu pastu sa lososom. Losos sjajno ide uz ovo vino. Želim da napomenem samo da je ova pasta iz naše domaće radionice ručno pravljena i servirali smo ovaj karpaćo od dehidriranog lososa. Losos je onako dosta, da kažemo, masan i pun. Mislim da je odlična kombinacija uz ovo jedno onako puno vino, možemo da kažemo.